Svima dobrodošli još jedan video. U ovom videu želim da vam pokažem magičnu odluku koja se zove, to je free ili ti PHRE, tako se piše, i znači to je odluka koja će bukvalno tekst koji pišete po bilo kojoj površini, znači pretvorit će ga u tekst na vašem mobilnom telefonu ili lupam. Vi možete, znači, da crtate pravi crtež, znači da uzmete s njom i virtualno crtate po pravom crtežu, znači to sve raditi na vašem mobilnom telefonu i tome slično. To je sve kao što vidite ovde na ovom videu. Veoma zanimljiva stvar, volao bih da je nabavim, vidit ću se dalje što se tiče toga, znači gde ima se kupi i ostalo, pročitat ću, ostavit ću naravno dole na Telegrafu sam to našao u high-tech odeljku, možete i vi to vidjeti. Imam dosta za njih vesti, ali pre svega pogledajte tu olovku i mislim da je veoma zanimljiva. Snimit ćemo video o njoj ako uspijem da je dobijem, ako ne, ostaće sve samo na videu i da vidimo kako ona funkcioniše. Eto, to bi bilo to. Ja se zahvaljujem na pažnji i želim vam prijatan dan. Ćao.